Ponovo smo među nama, dobro među nama. E, u dobro među nama danas i donosi nam Siniša Kovačević, pisac i humanitarac i naravno reditelj. Te tri njegove uloge smo odabrali jer ćemo prvo pričati o dobrom u njemu, a posle i o pisanju. Siniša, lepo je što ste među nama. I ono što želim da vas pitam odmah, a to je da znam da ste se pridružili i vi akciji za prikupljanje sredstava za lečenje bolesne dece. I ono što vi dajete jeste rakija, a ljudi dobre volje izdvoje taj novac koji se uplaćuje na račun mališana. Ako smo se tačno informisali sa vašeg profila, prikupili ste ono što mi znamo kao poslednju informaciju, 83.000 dinara i 400 evra. E sad ono što je moje pitanje, prvo zašto ste se vi na ovaj način... 88.000 evra. E, odlično, još bolje. Prvo zašto ste se pridružili svemu ovome, mada oni koji vas znaju, znaju da to nije neobično. I jeste li mogli da zamislite da će ovoliko ljudi na ovaj način učestvovati ponovo i posle svega, jer puno puta je bilo različitih akcija, pa su ljudi možda mogli da budu i nepoverljivi, ali eto u nama postoji i u ovim teškim vremenima taj divni trenutak da se ljudima pomogne. Dakle, dobro veče i zadovoljstvo mi je što sam najavljen ne samo kao atribuciju profesija kojima pripadam, nego i kao humanitarac, mada u odnosu na mene ima daleko zaslužnijih ljudi koji tu laskavu titulu treba da ponesu. Pa ja sam rastao u kući u kojoj smo vaspitavani da je veća radost davanja od radosti primanja i rastao u kući u kojoj se davala krv redovno i u kući iz koje prosjak nikad nije izašao nenahranjen. Tako da sam samo tako produžio da vaspitavam i svoju decu i svoje studente. Dakle, nije ovo prvi put i sad ne želim o tome da pričam, a da sam se odazvao ovom humanom pozivu. Dakle, ne možete biti srećni ako je oko vas kolektivizowana nesreća. Ne možete, dakle, na groblju se kolo ne igra i ne možete pevati u hodniku dečje onkologije bez obzira da li ste dobili sedmicu na lotovu. Dakle, imam i lične razloge. Imam unuku koja se zove Anika, koja je pre godinu i po dana s jednom nevjerovatnom borbenošću uspjela da preživi. Rođena je kao nedonošće, bilo je, Boga mi, povuci, potegni. Evo, sada je to jedna cura od godinu i po dana koja trči, peva, guguče, gače i prosto... Znam kroz što smo kao porodica prolazili to vreme, znam, mogu da zamislim iz domena profesije koje pripadam kako se osjećaju otac, majka, prijatelji, rođaci nekog deteta kome je svako novo jutro nije put ka odrastanju nego korak bliže smrti. Prosto to su razlozi zbog kojih sam odlučio. Način na koji sam se odlučio malo atipičan i malo neobičan. Prvo sam mislio da dam na licitaciju svoje knjige potpisane, onda mi se to u jednom trenutku učinilo pretencioznim. A budući da živim na selu i da imam određene kontingente rakije koje sam proizvodim, to su mali tiraži, 7 do 10, 15 litara, ne više, ali to je 7 vrsta rakija, odlučio sam se da ih dam na licitaciju. I onda su se, eto tako, javili dobri ljudi koji su, dakle, pristali da se igraju, a u isto vreme kroz tu igru zadovoljavajući svoj osnovni poriv da nečiji život učine izvesnijim, kvalitetnijim i boljim, pa sam tako, ako ne zloupotrebljavam prostor i vreme, voljan da pročitam neka imena ako mi dozvolite. Kako da ne? Evo, izvolite, ja za neka i znam. Evo, znam za jednu gospođu koja je dala 28.000 dinara za jednu, za rakiju. A posle ću ja vama da pročitam neka divna imena. Gospođa Zorana Matičević. Da, da, da. Posle ću ja vama da pročitam neka divna imena. Verovatno ste već se njima upoznali. Biće mi zadovoljstvo. Da. Pa, putem Twittera, verovatno. Dakle, gospođa Zorana Matičević je osoba koju ste vi pomenuli, pa onda Goran i gospođa Gordana Mitrović Hramheler, pa Ivica Bošković, gospodin Bjelanović, koji nije hteo da mi da svoje ime, gospodin Branislav Kovačević, gospodin Milan Đorđević, gospodin Rajko Jovanović, gospodin Milan Petrović, gospodin Radinko Pepić, gospodin Dragutin Lomić.
Naravno, među njima ima i ljudi koji su uplatili iznose za malu Aniku Manić, a da su, dakle, ostali bez rakije, naravno, dobit će rakiju. Ovo je samo simbolično, moja potreba da pomognete. Evo sad ću da vam kažem, verovatno ste pročitali, a bilo i kod nas u emisiji, sigurno znate za brata i sestru Miloša i Biljanu koji su kuću svoju prodali i tog divnog čoveka Spasoja koji je kupio iz Amerikanca. Da, znam. Na Rudniku, je tako? Jeste, tako je. Pa onda, ne znam da li ste to videli, ali i divni Radenko je prodao svojih 10 jaganjaca. Isto tako je taj novac uplaćen za decu kojima je, znači, to je jedno divno društvo u kome ste, to sam htjela da kažem, Siniša, to je stvarno, ja znam skoro, da ne znam nikoga ko nije uplatio makar jednu SMS poruku u ovom momentu. Je li vas to iznenađuje s obzirom na to da se, da mi sad pričamo nekako o sebi? Ma to vraća veru u ljude i dokazuje da Srbija je ipak zemlja u kojoj treba živeti, u kojoj se može živeti. Ako ste okruženi dobrim ljudima, sve se može. Ja moram da vas jednu ekskluzivu da saopštim. Dakle, ja sam, shvativši da imam još 130 flaša te rakije u kući, prebrojao te flaše i danas stavio novi licitacioni model na Twitter. To je, recimo, ne znam, ako se dobro sećam, 22 flaše. Radi se o polulitarskim flašama, 22 flaše Dunje. Te su rakije iza mene, ako ih vidite u kadru. To su mojih 7 sestara bez miraza. Sve nose prezime Kovačevića, zovu se različito Dunja, Kaja, Grozdana, Koviljka, Branka i tako dalje. Tih 130 polulitarskih flaša, ovako dobro upakovanih i lepo obučenih, koštaju 3000 evra. Nećete verovati ko se prvi javio. Dakle, početna cena je 3000 evra. Znam ko se prvi javio, ili bolje vi recite, da. Tako da ja sad... Ivan Ivanović, vaš kolega, da. I, dakle, ja bih jako voleo da se sad pojavi neko ko će gospodina Ivanovića nadlicitovati, jer to znači da će više novca ići Minji, Oliveru i Aniki. Ali ako pobedi gospodin Ivanović, to nije zanemarljiv novac, svako od deca će dobiti po 1000 evra, a ja ću moći gde da odem da popijem čašicu svoje rakije. Lepo ste to rekli. Sad moram i to da vas pitam. Da li onda vaš junak iz novog romana Reka sa 4 ušća, koji se vraća posle 20 godina u domovinu, da li bi se iznenadio? Da li bi ga ovo iznenadilo? Ne vi lično, nego zapravo sve ono što se događa, ne sad samo ovo sad što se događa, nego ovo o čemu govorimo, ta neka naša potreba da se nađemo jedni drugima, iako to tako ne izgleda na prvi pogled. Moj junak je u ozbiljnim godinama, on ima 50 godina i prošao je sito i rešeto i kljucale su ga i jala i vrana, tako da bi se teško iznenadio, ali nije znao u kakav se karakazan i u kakvu septičku jamu vraća, a s druge strane opet radovali bi ga kao lekara ovakvi gestovi koji ukazuju na humanost i koji ukazuju na to da u nama još uvijek postoji ona iskra humanosti, iskra dobrote koja će kao i lepota spasavati svet onda kad mu bude bilo najgore. Siniša, lepo je što ste bili među nama. Ako ponestane rakije, sigurna sam da već sada možete bez pretencioznosti bilo kakve i svoju knjigu da stavite na aukciju, jer vidim da Aniki i drugoj deci treba još i novca, a nemaju mnogo vremena. I lepo je što ste pričali na ovaj način o svemu tome, jer sam sigurna da ćete inspirisati makar svoje čitaoce da se pridruže kako ko zna i ume. Hvala još jednom, Siniša. Glumac Ivan Bekjarev napustio nas je u ponedeljak u 75. godini od posljedica koronavirusa. Čuveni umetnik biće sahranjen u subotu u 15 sati u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Uz odobrenje porodice, Skupština grada Beograda prihvatila je zahtev Udruženja umetnika da se glumac sahrani
u zasebnu aleju, jer iza njega stoje velika glumačka dela. Zbog epidemiološke situacije, komemoracija glumcu biće održana kada se steknu uslovi, jer za sada nisu dozvoljeni veliki skupovi u zatvorenom prostoru. Podsjetimo, Ivan Bekjarev rođen je u Beogradu 6. aprila 1946. godine, gde je završio 6. Beogradsku gimnaziju, zatim i Fakultet dramskih umetnosti. Snimio je više od 50 filmova. Prvu veliku ulogu ostvario je 67. godine u filmu Bokseri idu u raj. Odigrao je veliki broj uloga u TV dramama, popularnim serijama kao što su Banjica, Otpisani, Bolje život, Srećni ljudi i mnogi druge. Odigrao je više od 150 uloga u pozorištu, od čega oko 60 u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Poslednju ulogu ostvario je u filmu Bilo jednom u Srbiji reditelja Petra Ristovskog. Ivane, Bokseri idu u raj. To si sigurno zaslužio. A mi i dalje pričamo o umetnosti i ljudima bez kojih ovih dana i ovih meseci nekako teško da bismo. Na ovaj, onaj ili sasvim treći način, Vikend sa Ćaletom sigurno odstupa od ovih, valjda, trenutno popularnih filmova. Znate da ima i što više pucanja, onda nekako bit će dramatičnije. E, ovaj Vikend sa Ćaletom, a vi dobro znate, već ste nešto od toga čuli, a mnogi su već i gledali, sigurno je mesto za sve moguće emocije. Svako ko je odgledao film, sasvim bi se složio sa onom konstatacijom s početka emisije glumca Baneta Vidakovića, ko ne prepozna sebe u ovom filmu, taj nije živeo u Srbiji, i to je o svom novom ostvarenju rekao i moj današnji gost, reditelj i scenarista Miroslav Momčilović. Miroslave, dobroveče. Dobroveče, pozdrav vama i gledalcima. I prvo moje pitanje, kako ste, Miroslave? Dobro sam, mislim, sedim u kući ovih dana, ali moram da vam kažem da sam nedavno dobio test i da sam negativan. Ali šta je sigurno, sigurno, tu sam u kući. Dobro, to je dobra odluka, zato što shvatam da i pričali smo o tome ovih dana da su mnogi glumci sad trenutno u problemu i da mnogi sede kod kuće iako bi rado igrali pozorišne predstave i sve ono od čega se živi. E sad, ja ne znam odakle da počnem, zato što mi se čini da su mnogi već gledali film, jer su mi mnogi prepričavali o tome da odavno nešto lepše nisu videli, posebno ne u ovim okolnostima. Pa sad je moje pitanje, ima li uopšte priče o tome koliko je ljudi pogledalo film u odnosu na okolnosti koje su potpuno vanredne? Da. Ja bih pre nego što kažem nešto na tu temu izrazio saučešće porodice Bekjarev. Ivan je bio moj prijatelj i trebao je da bude... da igra i u seriji koja će se emitovati na vašoj televiziji za nekoliko meseci, Vikend sa Ćaletom. Sticajem loših okolnosti to se nije desilo, ali iskreno saučešće i porodici i prijateljima. Što se tiče gledanosti, ja sam zaista vrlo prijatno iznenađen, jer mi imamo sad skoro 50.000 gledalaca, a to je nešto što ja nisam očekivao. Očekivao bih da su normalne okolnosti više od toga, ali ovako u ovoj situaciji mislim da smo mi onako hrabro nastupili, izašli i ljudi gledaju film, javljaju mi se kao nikada ranije. I ja sam zaista sretan zbog toga. A šta nam to onda, Miroslave, sada praktično nedostaje? Da, to je sjajan scenario, to jeste priča koja je sigurno da ova rečenica ko nije živeo u Srbiji, odnosno ko ne razume ovaj film i ne osjeća ga, onda nije nikad ni živeo na ovim prostorima. Pa šta je to, evo sad, posle emitovanja, dakle, posle svih, kakve su to reakcije? Šta je to što nas vuče u taj Vikend sa Ćaletom? Pa znate šta, ja mislim da film ima emocije, to je ono što meni stiže od ljudi koji su ga gledali, da ima humora i emocije. To je ono što je, po mojom mišljenju, presudno da film ima ovakvu gledanost sada i da ne ilazi na tako dobre reakcije. Ja nisam želao da radim, ni da pišem, ni da režiram seriju koja onako postaje već opšte mesto kod nas na televizijama. Neki misteriozni krimi filmovi sa inspektorima koji popušče
tri kutije cigara za vreme epizode, zato što ja, meni takve serije deluju lažno. Mm-hmm. Niti oslikavaju pravi život, niti oslikavaju pravo stanje u policiji, niti oslikavaju pravo stanje među kriminalcima, ništa. Uglavnom je tu sve lažno. A moj junak je, evo da parafraziram Sinišu, koga sam čuo malo pre, pomenuo je sintagmu sito i rešetke. Kod mene je glavni junak neko je prošao sito i rešetke, a ne sito i rešetu. Da, jasno nam je, bar onima koji su gledali film, onima koji nisu, jedva čekamo da gledamo. Sad ono što sad još hoću da kažem, bilo je mnogo govora i ulozi J.R. Madonovskog u ovom filmu i negde pročitah da je to vaša negde jedna od najlepših uspomena sa ovog snimanja. Čuli smo i Nenada Jezdića, pretpostavljam da ćemo se nekako vratiti i da ćemo imati Miroslava do kraja sa nama. Ja vas čujem. E, bravo, dobro je. Kažem samo, J. Ramadanovski i njegova uloga u filmu. Da li me čujete? Da, čujemo. Jeste vi čuli mene, Miroslave? Čuo sam. Dakle, što se tiče J., evo, dve stvari su meni bile u ovom filmu vrlo, vrlo ovako emotivne. Jedna je to što se u filmu pojavljuje moja ćerka, koja je prvi put se pojavila, a druga je uloga J., koja je zaista jedan, za mene, ja sam bio impresioniran i znao sam da je on talentovan čovek i da se neće on tako, da mu neće biti komplikovano da se snađe, ali ta toplina koju je on isijavao, taj talent koji zrači iz njega, je učinio i mene i ekipu i pametnijim i plemenitijim. Dakle, i ceo taj kontekst i cela priča koja stoji iza njega, on je sad u drugom delu svoje karijere prošao neki vrhunac, ali priče koje sam ja slušao od njega, o njegovom odrastanju, o učiteljici koja ga imala kući, umesto bude na ulici i brinula o njemu u svom stanu, i kada se uvek raspače na tu temu i na tu priču o njoj, o toj plemenitosti, je nešto što mi je zaista predivno. Drugo, nedavno sam čuo, on je rekao da on noću tamo pod očaru kupuje petiro i ostane ga 15. stanovnika. Jasno. To je vratno da je te plemenitosti koja je prešla po učiteljicu do njega. Vidim da je to očigledno fenomenalan utisak, a veruj mi da to dele i svi gledaoci koji su gledali film i svi oni koji će ga gledati. Vrlo kratko, Miroslave, kada se može očekivati serija na Novoj S? Pa ja mislim, mi imamo dogovor da kada se završi distribucija filma, nakon toga kada prođe 3 meseca od distribucije, Nova S ima prava da emituje seriju kad god oni požele. Ja se nadam da će naći dobar termin, jer mislim da u seriji ima dosta stvari koje ljudi nisu videli u filmu. Dakle, to nije samo ekstenzivan film, nego je to 7 epizoda. Ja jedva čekam da se to desi. Hvala lepo, Miroslave, lepo je bilo što ste bili među nama i što ste delili emociju. Hvala vam na filmu i hvala vam na tom vikendu sa Ćaletom. Do vikenda imamo još jedan dan, zato se vidimo i sutra. Prijatno večer.